Zlo poprima mnogo oblika, ali uvek nosi karmičko prokletstvo. Rađa čudovišta koja vrebaju u planinama gde adepti borave. Plen živi decenijama. Manifestuje se kao razorna štetočina koja vekovima ostavlja ožiljke na svetu. Tužnost Jahše je zakletva da očisti svako zlo. Ali posle milenijuma krvoprolića karma uzima danak. Trenutak samozadovoljstva i ja ću takođe podleći tami. Trenutak nemara i pretvorit će me u jedno od čudovišta koja sam se zakleo da ću očistiti. Posle milenijuma stradanja i beskrajnog klanja, sada vidim stvari kakve one zaista jesu. Znaš, prespavao si skoro ceo dan. Dobro je što si uopšte budio. Baš na vreme za obred lampica. Nosila sam te na leđima. Idem da donesem lek. Izvini, ja sam te uplašila. Nemoj da brineš. Ova maska je tu da uplaši čudovišta. Veruj mi, radi, stvarno. Ne trebaš da se plašiš. Jesi dobro? Izgledaš umorno. Jel ti treba pomoć? Deko, donesi mu malo pudinga. Pa zdravo! Hoćeš li mi se pridružiti na piću ove prelepe noći? Već si počeo slaviti? Ima li riža za mene? Izvini, večeras samo želim da se odmorim. Baš lepo. Dobro je s vremena na vreme skinuti masku. Makar i na jednu noć.